Naučno-tehnološki park, investicija vredna 12,5 miliona evra, zvanično počinje sa radom. Otvaranju su prisustvovali predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, premijerka Ana Brnabić i visoki zvaničnici koji su obišli prostor od 14.000 kvadrata. Ovo će u buduće biti mesto inovativnih preduzeća koje će pokretati ili razvijati unosne biznise. Prema rečima Aleksandra Vučića, Niš bi mogao da postane nosilac privrede u jugoistočnom regionu zemlje. Ujedno, direktori naučno-tehnoloških parkova iz Beograda i Niša potpisali su protokol o međusobnoj saradnji, a posebnu podršku razvoju parka u Nišu pružit će švajcarska vlada. Nama je suficit, dakle razlika između izvoza i uvoza, softverskih tehnologija i proizvoda 800 miliona evra. Izvoz nam je 1,4 milijarde ljudi. Dakle, 800 miliona nam je suficit. Pa ima li Srbija bilo šta drugo u šta bi trebalo da ulaže veće pare od ovog sektora i u znanje mladih? A Niški elektronski fakultet, ali i mašinski fakultet i fakultet umetnosti zbog grafičkog dizajna i ekonomski fakultet su postali rasadnik talenata. I ono što u Nišu možete da vidite, Beograd i Novi Sad su i dalje nešto ispred. I važno je ovo što radi švajcarska ambasada, što će da podrži da u Nišu ne bi bilo grešaka kakvih je bilo u Beogradu, da brže Niš sustigne nivo Beograda. Sinergija nauke i biznisa u tehnološkim parkovima vodi do kreiranja uspešnih inovacija i veoma sam srećan što je vaša vlada primenila ovu strategiju razvoja. Niš smo odabrali zato što je treći najveći grad u Srbiji, ima dugu tradiciju razvoja tehnologija. Ovo je univerzitetski grad sa više od 30.000 studenata i 15.000 profesora i iskusnih istraživača. Pored naučno-tehnološkog parka, kompleks prati i zgrada višenamenske laboratorijske lamele, te je država, zahvaljujući kreditima Evropske investicione banke, ukupno u oba projekta uložila oko 20 miliona evra. Dodatnih milion evra izdvojio je grad Niš za opremanje infrastrukture. Ono što je nekad bio san, to se danas ostvaruje. Ono za čim je grad i jug Srbije žudio, to se danas dešava. Velika finansijska podrška i pomoć države, stabilizaciji javnih finansija grada Niša. Sve su to stvari koje nas raduju, koje nas hrabre, koje nas čine srećnim. Ja sam danas, po prvi put ću to izjaviti i reći, ja sam danas srećan gradonačelnik, jer sam u prilici da doživim da moja zemlja za ovaj grad čini ono što su sanjale generacije profesora i studenata. Nove inovativne vrednosti stvarat će se na temeljima bogate industrijske baštine Niša i regiona i uvereni smo da će naš grad kao univerzitetski centar i rasadnik znanja i ideja, koji je bio poznat kao grad elektronike, zahvaljujući naučno-tehnološkom parku i kompanijama koje su u naučno-tehnološkom parku, postati ponovo poznat i prepoznat kao grad naprednih tehnologija. Naučno-tehnološki park Niš će pokušati da pruža usluge kompanijama kako bi one kontinuirano rasle i pokušat će da da doprinos razvoju čitavog inovacionog ekosistema u gradu Niša. Do sada je 31 kompanija koja upošljava 442 visoko obrazovanih ljudi postala članica naučno-tehnološkog parka. Svoje učešće u radu ovog modernog prostora obezbedili su kvalitetnim projektima koji bi za manje od 3 godine trebalo da uposle još oko 900 radnika. Inače, u IT sektoru radi 70.000 ljudi u našoj zemlji, a prosečna plata je 127.000 dinara. Poštovani gledalci, dobro večer, gledate Nišku televiziju. Večeras razgovaramo sa gradonačelnikom Niša, Darkom Bulatovićem. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Kad sam ja počinjao moju novinarsku karijeru, a to je poodavno bilo, pričalo se o naučno-tehnološkom parku i onda su to političari dolazili i govorili kako će Niš da ima naučno-tehnološki park. I evo, pre nego sam otišao u penziju, to sam i dočekao.
Vi ste imali sreće da budete gradonačelnik baš u periodu kada se taj naučno-tehnološki park otvara i kažete srećni ste zbog toga? Pa imali ste i sreće. Tačno je tako da se, eto, jednostavno poklope i kockice i da imate aktuelnu vlast koja ima kapacitet da iznese projekte. Kad kažem aktuelnu vlast, mislim pre svega na državu, na vladu i da može takve velike projekte da finansira. Sigurno da su to svi hteli, ali očigledno da iz nekog razloga nisu bili kadri da i te projekte sprovedu u delo. Ovo nije jedini projekat, mnogo je projekata ovakvih, sličnih, sa više novca, značajnih isto tako. I eto, to se dešava baš od posete sedmodnevne vlade Republike Srbije. Kao što sam i danas, izvinite, rekao, to je za mene, bar ili po mom sudu, značajan datum, jer od tog datuma kreće, rekao bih, realizacija svega onoga na što se čekalo decenijama, a kreće i realizacija projekata i investicija koji su delo ovog vremena, rekao bih. Tako da, zaista, sve ovo što se dešava jeste impresivno, jeste značajno, jeste temelj jednog novog Niša, velike investicije, velika podrška od kliničkog centra, pa evo do naučno-tehnološkog parka, elektronskog fakulteta, start-up centra, fabrika, hiljada i hiljada novih radnih mesta. To je tako značajno za nas, za razliku od vremena koje nije bilo tako davno, to je bilo juče, pre 10 godina, 15 godina, kada su se fabrike zatvarale. Nije bilo razloga za takvim ili privatizacijom kakva je bila. A nije bilo razloga za takvom privatizacijom. Bud zašto da se proda, da se ljudi isteraju na ulicu, ostanu bez posla, plate, ne isplate. Mi danas pričamo o sedmoj fabrici koja se gradi u Nišu. Pričat ćemo i o tome. Pričat ćemo i o tome. Ja bih se ipak zadržao malo duže na naučno-tehnološkom parku i predsjednik je rekao da on misli da je to nešto najveće u što je država uložila i pomogla Nišu, dakle da je to najvažnija investicija. Gledalce, podsjećam, moći će da postave pitanje gradonačelniku putem maila ntvodgovori@gmail.com, imate na ekranu adresu, a od 8:30 moći ćete i da postavljate pitanje telefonom na 533-255, mi ćemo to odgovarati na njih pri kraju emisije. Molim režiju da pogledamo sada i pokrivanja sa današnjeg događaja. Mislim da je zanimljivo i za gledalce, vi ste danas bili i razgovarali i sa predsjednikom. Šta je ono što je on vama rekao? Šta ste vi njemu rekli? To novinari nisu mogli da čuju. Ali svakako mislim da je to zanimljivo za gledalce i naravno da nas podsjetite kako je uopšte došlo do odluke da se gradi u Nišu naučno-tehnološki park. Ja ne verujem da su uvek pare bile problem, ali mislim da neko nije verovao da Nišlijama ovo treba. Pa, ja sam imao i čast i privilegiju da budem domaćin i pre 3,5 godine, to je bilo 14. oktobra 2016. godine, kada je predsednik želeo da čuje koji su to projekti, po našem mišljenju, koji su značajni za budućnost i razvoj gradu i mesta koje bi on prilikom te posete obišao, razgovarao. I to je pitao lokalno rukovodstvo? Pa da. Naravno da predsednik je upoznat i znao, ali jednostavno smo mi imali mogućnost da predložimo rešenja. I tom prilikom elektronski fakultet je bilo prvo mesto, prvo veče koje smo mi organizovali i tamo smo održali sastanak sa predsednikom tada vlade, predsednikom Vučićem i predsednicom vlade sada, a tada ministarkom koja je bila zadužena za ovu oblast. Sa nama su tada bili dekan elektronskog fakulteta i pokojni profesor Goran Đorđević, profesor robotike, moj pomoćnik i danas smo se setili i njega i on je te večeri zajedno sa dekanom i drugim profesorima odgovarao na pitanja predsednika i premijerke
šta je to što će doneti naučno-tehnološki park u Nišu, koliko to košta, je pitao nas koji takođe smo u svemu tome zajedno učestvovali sa njima i naš je nastup bio zajednički tada. Mi smo se pripremali za tu posetu i za taj sastanak. I predsednik je rekao, da, imate novac, verujemo u ovo što su profesori istakli i verujemo da će ovo doneti napredak gradu. Zašto? Pre svega, to je najveći potencijal naše grada. Iako je čovek najznačajniji resurs, rekao bih, ali opet kažem, mi smo nekada Balkanski centar elektronike bili onda decenijama stagnirali, ali potencijal nije nestao. Nije nestao ni onaj raniji potencijal, niti ovaj današnji potencijal u mladim ljudima, studentima, profesorima, u svim onim ljudima koji su decenijama tražeći posao, egzistenciju, način za svoje dalje usavršavanje, bavljenje naukom, istraživačkim radom, inovacijama koje su danas najznačajnije, rekao bih, i jednostavno se na taj izazov odgovorilo odmah obezbeđivanjem novca, odmah izdavanjem zadataka gradu da pripremi ono što je u njegovoj nadležnosti, nadležna ministarstva i premijerka Brnabić koja je bila zadužena za pokretanje postupaka javnih nabavki, procedura i svega onoga što je bilo neophodno i što prati ovaj projekat. I mi smo 2018. godine u novembru imali kamen temeljac. Tako da danas se ostvaruje zaista san generacija studenta i profesora, ne samo kad je u pitanju naučno-tehnološki park, nego i start-up centar koji je završen i elektronski fakultet koji će biti u narednih par meseci takođe završen i novi studentski dom i jednostavno jedan prostor za ljude koji jednostavno žele da se bave naukom, istraživanjem, pokretanjem prvog biznisa, čak znači start-upovi. I to je nešto što vas raduje. Mi u Nišu imamo preko 200 malih i srednjih kompanija iz ove oblasti, preko 3000 zaposlenih. Čuli ste, prosečna plata preko 120.000 dinara. Čuli ste koje benefite i doprinose donosi to budžetu. Čuli ste koliko je razmena između uvoza i izvoza, odnosno razlika. 800 miliona. To je na nivou države, proporcionalno na nivou Niša. I to je nešto što mi kao grad moramo da pratimo sa ljudskim potencijalom koji imamo. Činjenica da na elektronskom fakultetu imamo skoro 80% više upisanih studenata i onih koji završavaju studije nego što je to bilo pre nekoliko godina. Što govori da ti mladi ljudi vide izvesnost, vide budućnost, imaju plan, žele da se oprobaju u toj oblasti koja jeste zaista danas najprofitabilnija, ako tako mogu da kažem, ali prosto da je nezamenjiva. Nema IT-a, nema oblasti u kojoj nemate IT, od medicine do poljoprivrede, od svega onoga što danas jeste deo uopšte života. Jedan podatak takođe vrlo značajan kada smo mi novinari obilazili i početak gradnje i kasnije pratili različite faze gradnje, dosta je bilo nekako bojazni čak i među najdobronamernim novinarima da će to možda zvrjeti prazno i da to neće biti popunjeno. Podaci su na sreću potpuno drugačiji. Evo, sada je u toku konkurs i tu imamo određene rezultate. Šta imate na tu temu da kažete? Pa samo da potvrdim da sve ono što je kroz konkurs traženo da će biti odgovoreno na sve zahteve, čak i više od toga. Mi paralelno sa tim razgovaramo sa velikim kompanijama, turskim kompanijama, evropskim kompanijama, kompanijama koje jesu već na teritoriji grada Niša, koji imaju svoje razvojne programe. Tako da već i oni su tu i oni žele da budu stanari i za njih će biti obezbeđen prostor i to će biti zaista jedan ambijent koji će vrlo brzo pokazati svu opravdanost svakog uloženog dinara, ali ono što je najznačajnije, što na taj način stvaramo uslove za ljude, posebno za mlade i talentovane ljude, a njih ova zemlja i naš grad zaista ima puno.
Ja samo da dopunim informacijom da je, dakle, toliko se kompanija prijavilo da će trenutno, do sada je preko 400 IT stručnjaka će raditi u novom naučno-tehnološkom parku, a očekuje se, dakle, da za 3 godine bude tu njih još 900, dakle, 1300 ljudi koji će imati odličnu platu i odlične uslove da tu rade. Ono što će oni proizvoditi, ako tako mogu da kažem, odnosno stvarati. To će biti još značajnije. Posledično proizvoditi ono što će stvarati nova radna mesta od obične aplikacije na telefonu koju će koristiti milioni ljudi, pa do najnovijih, bih rekao, proizvoda, značajnih, od dizajna, pa ne znam šta sve i koje prednosti ne nose napredne tehnologije. Tako da u tom smislu vrlo brzo će se videti i prvi rezultati, a kako vi kažete, u ovom periodu i oni maksimalni koji će još jednom potvrditi opravdanost ulaganja novca u ovu oblast. Nadamo se da će zaista tako biti. Ono što je takođe danas bilo u fokusu pažnje, to je i nova fabrika kineska koja se gradi i koju je obišla premijerka. Možemo da pogledamo i te kadrove i evo, tu gradnja napreduje. Što se toga tiče, je li to sve ide u roku? Tako je. Evo vidite, oni su 12. marta smo trebali da položimo kamen temeljac. Tada smo bili u vreme epidemije proglašeno vanredno stanje. Ili smo bili u oči proglašavanja vanrednog stanja proglašeno 15. Evo vidite kako niče nova fabrika za 3 meseca. Kako je to gradilište sa velikim brojem ljudi na bulevaru Dimitrija Tucovića, od Kape doma, pa imamo Leoni koji je završen, pa imamo sada Xingyu, ovo je prva faza, pa će tu biti i druga faza. Zaista raduje činjenica, oni će proizvoditi i baviti se takođe naprednim tehnologijama. Između ostalog, oni će proizvoditi rasvetu, farove za najmodernije svetske automobile, za najmodernije tipove Audija, Renaulta, za tržište Nemačke, Francuske, Amerike. Ovo će biti jedina fabrika koja će ih snabdevati za Evropu. Tako da ona je preseljena iz Kine, evo kod nas, u naš grad i zaista je zadovoljstvo što će i u ovoj fabrici raditi veliki broj inženjera, tehničara, radnika i ova činjenica raduje. Ovo je još jedna fabrika u nizu. Tu će biti oko 1000 radnika, preko 1000. Tako je, za prvu fazu bit će preko 1000 radnika, a druga faza će obezbediti još više, tako da raduje u ove činjenice i podaci. Zaista nije lako bilo obezbediti za kratko vreme zemljište, obezbediti planove koji će ići u susret mogućnosti da na ovom mestu može nići fabrika. Jel tu je grad sigurno imao obavezu da infrastrukturu sredi da bi oni mogli da dođu? Za svaku ovu investiciju grad ima obavezu da obezbedi nedostajuću infrastrukturu od ulica pristupnih saobraćajnica, pa onda vodovodne, kanalizacione mreže, kolektorske mreže, zajedno sa drugim preduzećima, gas. Ovde smo položili 35 kilovoltni dalekovod koji je išao preko njihovog placa, bilo je neophodno da se izmesti i to smo uradili. To zaista puno košta, ali ono što će doneti i ova fabrika je nešto što je mnogo, mnogo značajnije. Bila je i kineska ambasadorka tu prisutna. Da, tako je. Eto da još jednom kažem, danas tako 2 značajna događaja koja su se ranije možda dešavala u nekoliko godina. Vi imate situaciju da u jednom danu imate tako 2 značajna događaja, predsednika, premijerku, veliki broj ministara, što pokazuje i potvrđuje sve ono o čemu sam govorio, da je država trajno opredeljena da ovaj grad i jug zemlje zaista podignu, podrže, učine da ljudi žive bolje i da napravimo taj trajni otklon od tog više decenijskog, rekao bih, možda i vekovnog
zaostajanja i ovog grada i juga zemlje za ostatkom Srbije. Tako da ove stvari zaista trebaju svakog građanina da raduju, jer ovi projekti jesu projekti za budućnost. Da kažemo par reči i o lokalnoj samoupravi. Ovde smo uglavnom videli dakle, da je država ta koja je na neki način uložila. Evo, bit će tu 20 miliona evra što se tiče naučno-tehnološkog parka i nove lamele. Zatim, to je ova fabrika. Međutim, kažete da je grad imao obavezu da sredi infrastrukturu. Za sve objekte grad ima obavezu. Da, govorili ste da je moralo da se vrati oko 4,5 milijarda, ako se dobro sećam, dinara, nekih ranijih dugova. Koliko je to sve otežalo da evo sad trebao je da se nađe novac i za ove investicije, a uz to da se vraćaju svi ovi dugovi? Sad ste pogodili u centar. Koliko je to teško? Mnogo je to teško. Kad znate, evo mi smo počeli i radimo veliki broj rekonstrukcija ulica, izgrađujemo nove ulice, još više je potreba za tim. I kada iz ovih razloga u nekom trenutku morate zastati sa nekom još većom aktivnošću da bi ovako vredne i kapitalne investicije i projekte podržali, jer i ovo grad finansira. Ali se opredeljujemo jednostavno, bez obzira na kritike, opredeljujemo se da nam ovo budu prioriteti, jer ovako se upravlja domaćinski, ovako se vodi ekonomija i financije, da iz ovih prihoda onda rešavate ove probleme na koje ljudi čekaju decenijama i da je to jedini i ispravan put koji to može da omogući. 4,7 milijardi dinara u ovom periodu od sedmodnevne posete predsednika smo vratili ranijih dugova. A za taj novac ste mogli da izgradite 500 novih ulica po pola kilometra. Ili da izgradite, rekonstruišete 1000 ulica u Nišu, a vi ih imate ukupno negde oko 1200, kako su mi rekli, kao zvaničan podatak. Ili ste mogli da izgradite ulicu od Niša do Beograda. 225 km košta cena dugova koje ste vratili, a planirali su ih, trošili, kamatili i šta sve nisu neki pre vas. Decenijama unazad to traje. Mi smo vraćali dugove od 2006. godine i postupali po sudskim presudama. I umjesto da vi izgradite toliki broj saobraćajnica, vi platite cenu nečega što je rađeno ranije. Mi smo se odlučili da to jednom za svagda završimo i da stavimo tačku. I na priče kriv je onaj, kriv je ovaj. Ostavili su nam dugove. Ali je zaista bilo tako da su svi vraćali dugove i pričali kako vraćaju dugove. Ali nikad nisu rekli zašto su ostavljali nove dugove. Ja sam danas vrlo odgovorno i pred predsednikom i premijerkom rekao da pored 4,7 milijardi vraćenih, vi niste ovaj grad zadužili ni za jedan jedini dinar. Zato što već dve godine redovno servisirate svaku u obavezu, svaki dinar, ne kasnite ni jedan jedini dan u tom smislu. Znate, i niste podigli ni jedan dinar kredita kojim su u prethodnim periodima i decenijama se vraćali između ostalog i dugovi, reprogramirali i mnogo toga što je. Tako da smo se opredelili za teži put, ali i spravni put. Opredelili smo se za teži put, ali ono što će dugoročno doneti dobro građanima Niša, jer sve više i više je prihoda, sve više i više je prihoda i svaki dinar koji prihodujete, vi ćete sada moći da izdvajate, da rešavate probleme ljudima i građanima na koje su čekali. Dok smo prethodne tri godine, vi obezbedite novac, platite struju. Vi obezbedite novac, platite preduzeća, Goricu, Medijanu, platite pčelicu po 100 miliona, 100, 100, 100, presude, faktička eksproprijacija, izuzeća. To je prosto bilo neverovatno. Tako da sada se zaista stvaraju uslovi da svake godine bude sve bolje i bolje i da svake godine možete sve više i više da uradite i da vam narod bude zadovoljniji i da
da se reše problemi na koje oni ukazuju. Svestan sam činjenice da i danas kad uradite dobru stvar, evo mi smo juče bili u Matevcu, tamo radimo tri saobraćajnice. E, to ću da vas pitam, šta se sve radi na selu, moram da pogledamo i odatle kadrove. I sada ima ljudi koji, slušam jedno jutro, i sada jedna naša sugrađanka kaže, pa šta radi ovo Bulatović, evo asfaltiraju, kaže, po gornjem Matevcu, kaže, i kozije staze asfaltiraš, a kod nas u Donju Vrežinu. Na mnogo mesta, i gospođa je u pravu, na mnogo mesta ima potreba, ali opet, kažem, onaj ko je udaljeniji, naša sela, iz kojih smo na kraju krajeva svi potekli, zaslužuju mnogo veću podršku, ali opet, eto, gledamo da nekako radimo i kada je u pitanju, i kada je u pitanju selo, i kada je u pitanju grad. Nije lako stići, evo vidite, ovo su kadrovi koji upravo to pokazuju. Nije lako stići do naših sela, mnoga sela nemaju vodovodnu mrežu. To je poseban problem, ali evo kad kažemo, kad poredimo šta je rađeno u gradu. Ovo je Gornja Vrežina, evo piše tu da je i Gornja Vrežina, ali tu smo uradili više saobraćajnica, put za Donje Vlase, nastavit ćemo, uradili smo 3 kilometra smo uradili od ulice Stanoja Bunuševca, koju smo također rekonstruisali, pa ko Banlučkom prema Donjem Vlasu još 3 kilometra i naravno da ćemo nastaviti dalje skoro na svim opštinama, ali mnogo je problema da bi vi mogli to za kratko vreme da rešite, jer velika su i očekivanja ljudi, ali su i veliki problemi koje ste zatekli, a koje ste morali da rešite. Ovo su ulice u Krušcu, ovo je potporni zid koji je onemogućavao da se odvija redovan autobuski saobraćaj. Ovo je potez od Lalinskih pojata, evo gore od škole, od igrališta prema Krušcu, kroz samo Krušce do Mramora. Njima nedostaje i vode i kanalizacija. Planiramo da ove godine uradimo projektnu dokumentaciju za vodovod i nadamo se da ćemo 2020. uspeti, nadamo se još jednom kažem, uspeti da dođemo kod njih, jer ljudi dugo čekaju i neredovno snabdevanje i problemi sa seoskim vodovodima i da se vodovodi preuzmu nakon toga od strane na Isusa, i to nam je cilj. Prošle godine, ili bolje rečeno za godinu dana, ovo je put koji ide od Ledene Stene prema Bubanj selu, koji ide prema Donjem Međurovu, Čokotu i Novom selu ili naselju Deveti Maj. Sve je to asfaltirano. Sve je to, vidite, da ne kažem sad odavde da li najbolje vidim. Da, vidim, i dalje smo na istoj toj lokaciji. Evo, mislim da je ovo Bubanj selo. Mislim da je ovo Bubanj selo i sećam se ovih kadrova i slika. I ovo je nešto, znači još jednom kažem, 13 sela za godinu dana i putevi prema 13 sela. I u mnogim selima više ulica i saobraćajnica. I to je, toliko smo mogli da kažem, evo i Gornje Međurovo takođe, od Bubnja, 4 kilometra do Gornjeg Međurova, glavna saobraćajnica kroz Gornje Međurovo. Ostali smo dužni, vidjet ćemo sada na leto od Gornjeg Međurova do Bubanj sela. I spojimo onda kompletnu mrežu svih puteva u naša moravska sela. I naravno da radimo i na teritoriji Crvenog krsta i Panteleja. Ali želim i da podelim optimizam sa ljudima. Ovo je mnogo više i u kilometrima i u novcu nego što je to bilo svih ranijih godina. Tako da ćemo vrlo brzo stići da ne zamere ljudi, jer ne možete na sve strane. Mnogo je, zaista je mnogo problema. Ja nekad sam to znao tamo za skupštinskom govornicom da kažem kad me kritikuju kako je nekad bilo dobro, a sad loše, pa zašto onda ovi problemi? Kad je to tako bilo dobro, zašto ljudi kukaju? Zašto ljudi traže? Zaista. I ljudi su uvek u pravu, ali eto, samo molim za strpljenja, malo strpljenja, stići ćemo i u svaku ulicu i u svako selo, i to je vidljivo i uz ovakvu podršku države i predsjednika i vlade, i ispoštovat ćemo
siguran sam i ovaj plan 2020. 2025. Da pomognemo da naša sela dobiju vodovodnu i kanalizacionu mrežu. I onda ćemo raditi kao što ste ovo rekli za naučno-tehnološki park. Nisu verovali. Zašto neće verovati kada ima novca, kada ima ljudi, kada ima dobrih preduzeća i sve više i više ih je zaista. I danas je i predsednik i premijerka su pohvalili izvođače i kompanije koje rade na ovim projektima. Poštuje se dinamika. I ono što je bitno, to su domaće kompanije. I to su domaće kompanije i hoćemo da podržimo i niške kompanije. Hoćemo da im stvorimo uslova da imaju više posla, da mogu da zarade. Jer to znači da će oni zaposliti ljude, naše sugrađane, a oni će tamo primati platu, što više posla, što više rada, veće plate, veće zadovoljstvo na kraju i ljudi koji su zaposleni, a i sugrađana čiji se problemi rešavaju. Znamo mi novinari da insistirate i na razgovoru sa ljudima kad obilazite radove i šta vam oni kažu? Jel vam možda ljudi sa sela ne kažu mnogo gradite u gradu, ajde malo više ovde kod nas da se uloži? Ima svega, naravno. Svakom je svoj problem najveći i to je prirodno. A vi ste tu i mi smo tu da ipak to gledamo nekako ravnomerno, odnosno po nekom redosledu prioriteta, da vidite šta je ono što je značajno za sve nas. Prvo ono što je značajno za sve nas. Pomenuli ste vodosnabdevanje i ovaj plan 2025. Krenuli ste sa rešavanjem problema u pojedinim selima, vezano dakle za vodosnabdevanje. Šta je tu urađeno i šta se planira u nekom bliskom periodu? Pa evo završamo. Danas sam razgovarao i sa direktorom vodovoda, odnosno NAIS-a. Očekujemo za desetak dana da budemo u Brenici. Završavamo Hum kompletno. Brenica, da se završi treća faza Šljake, naravno da se preuzmu vodovodi na potezu Panteleja, na potezu Crvenog krsta. Ostaje nam vodovodni sistem da rešimo za Vukmanovo i Bervatovo koji imaju zaista velike probleme. I jednostavno tim redom, a pravimo projekte za kompletnu kanalizacionu mrežu i kompletnu vodovodnu mrežu, pošto će tu ići i zamena postojeće od sečanice, također gde radimo projekat za i vodovodnu i kanalizacijonu mrežu, pa onda očekujemo da ove godine se okonča i možda krene. Očekujemo da se raspiše javni poziv za izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, a u okviru tog projekta su nam i 4 sela za kanalizaciju, Gabrovac, Jelašnica, Hum i Čamurlija, pored ovoga što mi radimo. Tako da, zaista, i ova godina će biti radna, građevinska, sa puno rešenih problema i, nažalost, i oni koji će otići i biti preneti za 2021. 2022. Ali, jednostavno, ne možete sve odjedno. Ajde sada kažemo šta je ono što se u gradu, evo jednom smo dali prednost selu što se tiče infrastrukture, u gradu je jedan od ovako najvidljivijih projekata, to je rešavanje gradskog trga, odnosno sređivanje gradskog trga. Molim ako imamo kadrove da vidimo kako to sada izgleda. Park je sređen, ali ide se dalje. Da, idemo dalje. U čekanju da se pojave ti kadrovi. To je jedan od, rekao bih, vrednih projekata, skoro 4 miliona evra ili nešto preko 400 miliona, a koji obuhvata plus 120 miliona za Nišku tvrđavu. Znači, to je preko 500 miliona i zaista rekonstrukcija tvrđavskog mosta, rekonstrukcija bedema tvrđave, rekonstrukcija centralnog trga, dela ispred gradske kuće, i parka, gradskog parka od gradske kuće do oficirskog doma. Svi sistemi koji su neophodni da budu tamo su postavljeni od posebne rasvete, pa rekao bih sistema za navodnjavanje, zelenih površina, novih blizu 70 stabala koji su posađeni u parku, pa novih, rekao bih, staza, pešačkih promenada i dela. I dela je pogled iznad tvrđave, kako to izgleda. Koliko ste zadovoljni dinamikom radova tamo? Kako vam se čini? Ovo su neki kadrovi, čini mi se da li je ovo stari park ili je tvrđava? Ne, park je prema oficirskom domu.
Ovo su kadrovi od pre nekih mesec dana, to je sada još više ozelenjalo. Tako da je ovo sada sasvim jedna drugačija slika. Znači, ovde će postojati, evo vidite kako to izgleda od parka u kojem nismo imali rasvetu, koji je bio potpuno zapušten, zatvoren onim žardinjerama, prosto jedna drugačija slika danas. Tako da gradi se i očekujemo da do kraja godine sve ovo bude okončano. Bilo je tu puno nekih, rekao bih, pitanja koja su se pojavila post festum. Pa želim samo da kažem da je ovo delo stručnih ljudi, arhitekata, arhitektonskog fakulteta u Nišu, da je sprovedena. Ovdje imate zalivanje kap u kap. Nema više onih naših radnika koji će crevom po ovom cveću. Pa, šta ostane? Jednostavno, ovo je sistem koji sada potpuno je drugačiji, rekao bih. I imamo ovdje, vidite, primećujete i creva, taj sistem kap po kap koji će funkcionisati. Hoću da kažem da je projekat prihvaćen, da je sprovedena procedura u skladu sa zakonom, da je bilo vreme i prostor za primedbe, za vreme, da nismo imali primedbi na koje se kasnije ukazivalo, a kasnije su se pojavile primedbe i političke prirode. Tako da siguran sam da će, kada sve ovo bude okončano, svi oni biti zadovoljni i ponosni, jer ovo ostaje decenijama i za vas na ponos svih, jer naš grad zaslužuje da ima jedan takav prostor koji će dobiti jednu novu dimenziju, nove sadržaje. To što mi nismo mogli u večernjim satima da imamo na centralnom trgu, upravo iz razloga što je to bulevar, autobusi, sirene, škripa kočnica, semafori, buka jedna opšta. Mi sad imamo mogućnost da na ovom delu, ovamo ispred gradske kuće, pored hotela Park, prema Tvrđavskom mostu, možete imati zaista različite kulturne sadržaje. To prosto nećete verovati kako će taj deo da oživi na ponos svih građana Niša, u pozadini slika Tvrđave, koja će također biti posebno osvetljena kroz drugi projekat u pozadini. Jel ostaje rok do kraja godine? Tako je, ostaje rok do kraja godine ukoliko se nešto neplanirano na mostu ne desi u toku rekonstrukcije, ali nadam se... Vidimo da je sad rekonstrukcija mosta. Tako je, od izgradnje do danas nije vršena rekonstrukcija i jednostavno je to zahtevalo i velika izdvajanja. Mislim da je blizu 60 miliona samo rekonstrukcija mosta. To su vanredni troškovi, niste očekivali tolike? Pa jednostavno, kad radite neke stvari, vi sad tek vidite, kad radite neke stvari, onda vam se pojavljaju, to je kao u kući. Krenete jednu stvar da rešite, onda vam se pojave još dve. Pa smo kompletne instalacije podzemne menjali. Kad već radimo to, hajde da se onda uradi podzemne instalacije. Hajde da se izmene ove cevi. Hajde da se izmeni konstrukcija, jastuci, noseći delovi. Jer to kad jednom uradite, to služi decenijama. A da li će da budu te podzemne instalacije sada upisane kako treba, jer znamo da ima mnogo problema što se ne zna gde su i čiji su kablovi? Pa to je nasleđe, ako mogu da kažem, prošlosti naše. To smo mi. I onda kažu, ovde možete slobodno kopajte po planovima, nema nikakvih instalacija. Onda tako je. Ali dobro. I na tom polju će biti popravljanja i novih rešenja i bit će to bolje u budućnosti. Gledalci mogu da postave pitanje 533255, režija će pitanje zapiše pa ćemo da odgovorimo krajem emisije. Naravno, još ćemo da govorimo o tome šta se u Nišu gradi. Što se ulica tiče, vidimo da se sad Vojvode Mišića sređuje. Tako je, Vojvode Mišića, završili smo pre nekoliko dana Pantelejsku ulicu, radimo Studeničku ulicu, radimo saobraćajnice gore u onih 60-ak zgrada ispod Gornjomatevačke, spremamo se, radimo u Niškoj banji, Ruzeltovu ulicu smo krenuli,
radimo trg, kao što vidite, radimo saobraćajnice, evo, i na Paliluli, spremamo se za Crveni krst takođe. Evo, molim režiju da vidimo prvih desetak onih klipova o ulicama. To bi trebalo da su ulice koje su sada urađene u gradu. Ono što je u poslednje vreme rađeno. Pa, evo, dobro, to je malo ranije. Ovo je ulica generala Mile Kalešnjina. Prosto izgleda nestvarno ovako kad pogledate, ali jednostavno ovo će trajati 30 godina. E pa to se teo da pitam, mnogi kažu vi to brzo radite, bit će tu rupe za 6 meseci, za godinu dana, ovo je urađeno i prošli su neki rokovi, je li ima primetbi na kvalitet rada? Znate kako, vi možete uvek sa najboljom namerom da uradite mnoge stvari i to se svakom čoveku dešava u životu kad nešto radi, pa može da dođe do nekog propusta, do neke greške, pa ispravit ćemo, ali to nije pojava. To nije više to što je bilo. Jednostavno, evo, ovo je Studenička ulica koja spaja Knjaževačku i bulevar Somborski bivši, a sada bulevar Svetog Pantelejmona. Ona je bila u katastrofalnom stanju. U katastrofalnom stanju, a pazite koji broj stanovnika gore gravitira. Ovo su ulice, ovo je ulica Franca Vintera, ovde smo završili vodovodnu mrežu, priprema se rasveta takođe. Ovde... Tu nije bilo ni trotoara, ni rasveta, ničega. A naselje je sa koliko... 60 ulaza. Ovde je 60 zgrada sa ulazima. To je prosto neverovatno. Ovo je novo naselje u Studenčkoj. Da, tu smo 3 saobraćajnice uradili. Jagodin Malsku, koju ćemo narednih dana završiti. Ovo je Voje Krstića srednja i Vinterova je dole ispod. Imamo još tu nekoliko stvari koje smo obećali našim sugrađanima da ćemo uraditi i uradit ćemo. I tu nema govora, uradit ćemo. Kad vas ometu neke stvari kao što je prioritet, završetak naučno-tehnološkog parka, njegovo otvaranje, ovo je Morguljenkova u Donjoj Vrežini koju smo završili takođe. Kad vas to omete, jednostavno, ili bulevar Nikole Tesle, kružni tokovi, rokovi, tri kružna toka, nova saobraćajna rešenja. I to su stvari koje raduju. To je nešto što ranije nismo imali i to nije lako. Evo, ja ću vam to reći na primjeru fabrike. Mi smo danas obišli 7. fabriku. To je isto kao da smo došli u situaciju da je to nešto normalno. I jeste normalno u normalnim vremenima. Možda je i to možda pravi odgovor, razumete, jer nekada nije bilo tako. I nekada smo čeznuli za jednom fabrikom da je imamo, a danas 7, pa možda ne shvatamo pravi značaj. Ovo je ulica Kralja Vukašina iza Doma vojske, tu je i Prešernova ulica koju smo završili. 80 ulica smo uradili za poslednjih godinu dana, što 44 iz budžeta grada Niša i ostale iz budžeta Republike, plus 13 sela iz budžeta Republike. Pa to ovo je Miloša Đorića, koja spaja inženjera Birviša i Gore Podvinik, nove zgrade koje smo završili za raseljena i izbegla lica. Sprema se ovde izgradnja parternog uređenja i nakon toga podela stanova. Znači, prosto nema grada. Ovde, odmah blizu, smo uradili deo Pribojske. Evo, baš, ovo nije Sjenička, ovo je Pribojska ulica. Levo je Sjenička koja ide prema Gornjem Komrenu. Ostalo je tu jedan deo Sjeničke ulice. Ućemo tokom nedelje po dogovoru sa izvođačima i tamo u smislu danas stavimo radove, a onda gore u Gornjem Komrenu Braće Mitić i gore prema stadionu. Ovo je put, evo, za Paligradce, Velepolje. Ovde se nije moglo proći od rupa, auto nije moglo proći. Prosto vas je bilo stid i sramota kad odete tamo da razgovarate sa ljudima i prođete i kažete, Bože, da li je moguće, ali kad nemate u nekom trenutku dovoljno novca da rešite sve te probleme na koje ljudi ukazuju i čekaju, a jeste potreba, ali ako napravite grešku, ako potrošite ono što nemate, vi to 3 puta posle skuplje platite. Koliko god da ljudi kritikuju,
Samo je jedan put ka uspehu. Samo je jedan put ka rezultatu. I mi idemo tim putem. Evo, stigle su pitanja u našu redakciju, ali pre toga da vas pitam, pomenuli ste i fabrike, pomenuli ste i prihode u budžetu. Znamo da kritikuju neki ekonomisti to što se plaćaju nova radna mesta, što se na taj način motivišu investitori da dođu u Srbiju. Koliko je niški budžet dobio time što je više ljudi zapošljeno, što se više odvaja sada od poreza i doprinosa od strane upravo tih investitora? Vi ste nekad imali taj slajd, ne znam da li u režiji to postoji. Mislim da imamo. Potvrđuje to što pitate. Prvo bih vam rekao da su, bilo da su strani ili domaći investitori, jednako tretirani po zakonu. Ja molim režiju da vidimo taj slajd sa prihodima, ako možemo da ćemo. Ovde je najbitnije da se kaže da sve zavisi od tržišta. Mi možemo večeras da dobijemo postica je od države da napravimo 10 miliona ovih čaša, ali da li vi imate tržište, ko će to da vam kupi? Sve je pitanje tržišta. Tako da mi radimo na tom polju da podržimo dodatnim načinima i posticajnim sredstvima domaće privredne subjekte, oslobađanjem plaćanja određenih naknada, kreditiranjem, posticajnim sredstvima, zapošljavanjem, samozapošljavanjem, obezbeđivanjem sredstava za pokretanje procesa proizvodnje, kupovine određenih alata, svega onoga što jeste u funkciju proširenja kapaciteta. Tako da u tom smislu i te kako radimo i mi i država. Ali hoću da vam kažem da je mnogo pomoglo budžet grada, jer mi u budžetu, recimo, između 2012. i 2016. godine, za period od 4 godine, vi ste povećali prihode u budžetu za 200 miliona, a onda ste od 2016. do 2019. ne za 4 godine, nego za 3 godine, povećali prihode za 1,5 milijardu. Znači, skoro 8 puta za 3 godine ste povećali prihode koji su posljedica povećanja prihoda od poreza na plate, od novih radnih mesta, od zapošljavanja, od fabrika, od novih preduzetnika, čiji broj se povećao za preko 20%, od novih privrednih društava, malih, srednjih kompanija također, koje su stvorene, koje su počele da rade, velikih kompanija također. I onda imate situaciju da je odgovor jasan i ne samo kada su u pitanju prihodi od poreza na zarade i na plate, nego prihodi po osnovu doprinosa za izgradnju. Jer sve ovo što vidite kad se gradi nešto, vidite ponovo kranove u Niš, vidite nove tržne centre, nove stambene komplekse. Vi nemate više stan koji nije prodat. Prosto je takva klima i atmosfera da Niš izrasta u grad po meri svih građana jugoistoka zemlje. Ne samo više nas, Nišlija, nego svih građana. Ovde ljudi sa cele teritorije juga i jugoistoka naše zemlje mogu da zadovolje svoje potrebe, da obezbede radno mesto, školovanje, napredovanje, usavršavanje, bavljanje naučno-istraživačkim radom, svemu onome, drugim sadržajima, kulturnim, sportskim, svakim drugim. Jednostavno, Niš ima aerodrom, najmoderniji klinički centar, raskrsnica svih puteva, velika podrška države. I to su ti prvi koraci koji su jasni, vidljivi, da se situacija menja na bolje. Ovo tema nismo stigli ni da razgovaramo, a evo već je prošlo 50 minuta. Da odgovorimo gledalcima koji su postavili pitanje, evo, gledalac pita, ulica Jovana Cvijića u naselju Nikola Tesla, prošla je voda i kanalizacija, do danas nije asfaltirana. U narednih 2 ili 3 dana bit ću sa predsednikom opštine u naselju Nikola Tesla. Ne smem sada da kažem da li je možda i ta ulica, neke jesu. U ovom trenutku ne mogu da budem siguran, pa onda se ne bih izjašnjavao.
imamo dve saobraćajnice koje radimo u naselju Nikola Tesla u narednom periodu. Evo, gledalac kaže šta se dešava sa Livatskom ulicom u Novom Selu što se tiče vode. Izvinjavam im se, zaista. Eto, to se dešava da smo bili najavili da ćemo čak i prošle godine uspeti da rešimo problem koji oni imaju sa vodom i načinom kako se oni snabdevaju vodom sa glavne saobraćajnice, razvlačenjem onih creva, svaka kuća pojedinačno i problema sa pucanjem onih creva i svega onoga, rashodima, troškovima koji nastaju, ali prosto javnu nabavku koju smo bili raspisali i koja je trebala da obezbedi izvođača i izvođač koji je trebao da uđe u 17 ulica u Novom Selu. Nije dan danas okončana da su se tu vodili postupci i da jednostavno postupak posle 10 meseci ponovo krenuo iznova. I na taj to kad način, kažete, javljali se, bilo je primetbi tako drugih, je, međusobnih primetbi jednih na investitora drugih. Ili građana? Ne, izvođača. Izvođača, kad smo raspisali javnu nabavku za vodu i kanalizaciju, u okviru te javne nabavke su bile i ulice, recimo u Novom Selu, među njima od 17 ulica i Livatska ulica. Javna nabavka je propala. Znači, u postupku izbora izvođača, nadležna komisija je opredelila se u skladu sa procedurom i odredila koji izvođač. U tom trenutku nezadovoljne druge strane imaju pravo žalbe. Žalbe, pritužbe. Tako je nešto bilo i vezano za trg kad se određivalo. Pa onda ide tu novi postupak. Pa se onda ponovo vraća na ponovni postupak, pa ponovni postupak još 10 meseci. Tako da smo iz tog razloga... Dakle, novac nije problem? Novac nije problem i zato se izvinjavam građanima Livatske ulice i nije prvi put, čak i na Facebook stranicu i poruke mi šalju i prosto nemate reči, opravdanja. Iako ne treba izbjegavati da kažete da ste odgovorni, iako u ovom procesu, ama baš ništa niste odgovorni, ali opet, eto, prihvatam i prihvatam odgovornost zašto nismo uspeli kad smo se nadali i očekivali da ljudima rešimo problem. Ali se evo nadam da ćemo tokom ove godine to rešiti. Da li je gradonačelnik upoznat sa peticijom iz Gornjeg Međureva, iako jeste, šta misli o tome? Ja ne znam o kojoj se peticiji radi. Nije. U ovom trenutku ja se izvinjam ili ne mogu da se setim ili... Evo, jedan gledalac pita, mada je ovo više usmereno za direktora Medijane, kada će početi sređivanje međublokovskog dela Rengenove ulice? Za Rengenovu ulicu se spremamo za ne samo sređivanje međublokovskog prostora, nego i parterno sređivanje. Tako da nadam se da ćemo i to krenuti. A što se tiče ovog zelenila i ovog, mislim da će i to vrlo, vrlo brzo biti. Evo, jedan gledalac pita šta je ono što će biti prioriteti u narednom periodu, verovatno misli posle lokalnih izbora. Pa ja to gledam šta su prioriteti u skladu sa našim planovima i budžetom, bez obzira što su izbori već koliko sutradan posle izbora. Ćete nas videti u jednom delu grada gde radimo ono što je vaša dužnost, obaveza, ono na što ljudi čekaju. Tako da radimo na mnogo projekata, velikih projekata, manjih projekata, a čak ovi manji projekti su jednako značajni za ljude. Znate koliko i građevinska dozvola koju smo dobili za stadion i nadam se da su se sada stvorili svi uslovi da možemo raspisati javnu nabavku, tako da očekujemo i to. Danas smo pokazali predsednici vlade novo idejno rešenje i projekat za novu zgradu muzeja pored oficirskog doma. Takođe smo na poslovima obezbeđivanja građevinske dozvole, očekujemo to da završimo do kraja godine za novu koncertnu dvoranu na bulevaru Nemanjića i Blagoja Parovića. Takođe, izgradnja dva nova kružna toka tamo, takođe, nova trafostanica 110 na 10, Ratko Pavlović. Tako da, u tom delu grada
Je li bilo govora o Expo centru? Znam da se govorilo i o tome. Jeste, bilo govora o Expo centru. Malo nas je poremetila epidemija, ali očekamo da potencijalni investitor već vrlo brzo odgovori na pisma koja smo... Ostaje lokacija na Lozom Kalenu. Ostaje lokacija, podrška razvoju turizma u Banji, tu se planovi ne menjaju, tako da očekujemo da to bude sagledano u kontekstu ukupnog rešenja za svih 25 hektara na Loznom Kalenu. Pomenuli ste Banju, premijerka je danas bila i u Banji, vi ste bili sa njom, ja molim kadrove da pogledamo, da vidimo, najavljeno su investicije i u Nišku Banju, uopšte u banjski turizam. Šta je ono što je tamo neophodno da se uradi da nekako i Niška Banja bude makar kao Soko Banja, ako ne može da bude Vrnjačka? Pa, za razvoj Banje i turizma najbitniji su vam sadržaji, pre svega hotelski kapaciteti. Banja ih nema puno i ono što treba Banje, to su značajni veći hoteli. Mi sada imamo Radon i u Radon znate da... To je više zdravstveni turizam. Više zdravstveni turizam i naši roditelji i stariji sugrađani više to služi za lečenje nego za trošenje novca. A kad vi imate hotel, onda imate i goste. Ako imate značajniju kategoriju, onda imate i značajnije goste. Kad kažem značajnije, mislim one sa dubljim džepom. Kad imate takve goste, onda imate i prateće sadržaje. Jedno prati drugo. Jedan hotel, prvi, nadamo se, Srbija, da će vrlo brzo ove godine krenuti, pa će onda jedan za drugim i mislim da ćemo vrlo brzo uspeti da pokrenemo turizam u Niškoj Banji. Dobro, mislim da smo o svemu ponešto rekli. Dakle, nastavljamo da pratimo šta je ono što se radi. Budžet je stabilan, tu nema problema? Budžet je stabilan, nemamo problema, redovno izvršavamo obaveze, finansiramo sve dospele obaveze. Kako je to, vas nisam pitao, kako je ova epidemija uticala? Znamo da je bilo i nekih rashoda vanrednih, bilo je deljenja paketa, bilo je različitih vrsta pomoći koje su finansirane iz gradskog budžeta. To nešto uticalo na stabilnost budžeta? Nije uticalo na stabilnost. Blizu 140 miliona smo iz budžeta izdvojili za podršku našim sugrađanima, penzionerima, socijalno ugroženim. To je zaista veliki novac. Ne zaostajemo za Beogradom. Oni su dali do 30.000, Niš je takođe dao do 30.000 sve pakete. Mi smo obezbedili sav novac iz budžeta, oni su obezbedili i na druge načine. Čisto informacija da budžet Niša ima kapacitet za mnogo ozbiljnije stvari, imamo novca na računu. Još jednom kažem, radi se domaćinski, disciplinovano, troši se onoliko koliko imate i stvarate uslove da imate više. Tako da što više prihoda u budžetu, to više projekata i realizacije za rešavanje problema naših sugrađana, a njih je puno. Hvala vam na učešću u emisiji. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaoci, gost Niške televizije bio je gradonačelnik Niša Darko Bulatović. Hvala vam na pažnji i gledajte NTV. Prijatno.